Mi smo Socijalistička partija Srbije. Borimo se za socijalno pravedan i demokratski Kruševac. Pokrenut ćemo ponovnu industrializaciju Kruševca i našem gradu vratiti ugled i dostojanstvo najvećeg industrijskog centra u Srbiji. Strategija zelenog razvoja Kruševca daće novi zamah poljoprivredi i razvoju sela. Zalagaćemo se za socijalnu sigurnost i solidarnost u našem gradu. Garantujemo svim građanima pravo na zdravstvenu knjižicu, lečenje i lek. Obezbedit ćemo svim penzionerima bezbrižnu starost. Razvijat ćemo kulturu, amaterizam i afirmisati kreativne starovce. Obezbedit ćemo uslove za masovni, aktivan i bezbedan sport. Podržat ćemo sve oblike suzbijanja kriminala i korupcije u našoj sredini. Nastavit ćemo da razvijamo vrednosti koje afirmišu mir i toleranciju, kao originalnu kruševačku tradiciju. Reformisat ćemo lokalnu samoupravu, ubrzat ćemo administrativne procedure i biti na usluzi našim građanima. Investirat ćemo u infrastrukturu grada Kruševca, ulagat ćemo u energetiku, ulagat ćemo u ekologiju, investirat ćemo u privredu grada Kruševca. Uvek kada treba, mi smo tu.